Dobrodošli u 147. Žiška podcast. Moje ime je Gornjan Kuloski i danas smo pripremili za vas priču o Be Real, novoj društvenoj mreži koja je sve popularnija među mladima, kako mi oni često kažu kada me zvedu na ručak kao njihovog starog svata. Be Real, kao što mu samo ime kaže, je nastao kao odgovor na foliranje koje se dešava na Instagramu, koje vam je svima poznato, ali takođe i foliranje koje se dešava na TikToku, jer i na TikToku ti ipak na neki način pokušavaš da odglumiš nešto da bi ispao smešan ili da bi malo preneo nešto zanimljivo. Znači, cilj Be Reala jeste da napraviš sadržaj koji zaista dokumentuje kako ti je u nekom trenutku. Da bi to uspeli, aplikacija ima neke čudne funkcionalnosti, kao što, na primjer, snima i prednjom i zadnjom kamerom. Možeš u isto vreme da vidiš selfie i ono što neko gleda. Dobiješ notifikaciju u neko nasumično vreme tokom dana i svi dobijemo notifikaciju koju koristimo u aplikaciji u isto vreme i onda ti možeš da prihvatiš taj izazov da u tom trenutku postuješ na aplikaciju. Ako ne postuješ, onda ne možeš da vidiš nikakav sadržaj. Znači, ne postoji opcija gde samo uđeš, scrolluješ, proveriš šta sve drugi rade, zato što moraš da učestvuješ da bi video šta se tamo dešava. Ako prihvatiš izazov da postuješ na Be Real, onda imaš samo 2 minuta da okačiš selfie i ono što vidiš, što znači da nemaš vremena da se nameštaš, nemaš vremena da se obučeš lepo, nemaš vremena da unajmiš profesionalnog fotografa da te slika baš tada. Takođe, nema praćenja onog klasičnog kao zapratiš koga god hoćeš, nego ljudi uglavnom se povezuju kao prijatelji nekada na Facebooku, što znači da je veoma privatni krug ljudi koji koristi aplikaciju. Zašto pričamo o tome? Zato što trenutno ima 22 miliona aktivnih korisnika, ako je verovati sajtu businessofapps.com. Međutim, još bitnije od toga je da samo u ovoj godini je narasla 10 puta po zvaničnim podacima, a kao i uvek mi kada vidimo oko nas da gomila mladih ljudi nešto kreće da koristi, onda krenemo da čačkamo o tome dok je još vreme. Ako se sećate, 18. epizoda ovog podcasta bila je posvećena nekoj maloj mreži koja će možda nešto napraviti, koja se zove TikTok. Danas ćemo pokušati da saznamo da li je Be Real nešto novo sledeće što će postati veliko, a u tome će mi pomoći neka mlada osoba, pa smo našli Sanju, koja je nedavno završila Žiška praksu i zato je idealna osoba da ima svoj podcast Debi. Dobrodošla. Vi slušate Žiška podcast. Sanja, zašto si izabrala ovu temu? Izabrala sam ovu temu zato što smo se naterali. Pa, morala sam nakon praksu. Pa jako mi je zanimljivo pre svega taj onaj razvoj aplikacije i svih novih aplikacija koje dolaze na tržište, zato što ja sam bila generacija koja je polako prihvatala sve te novine koje su se dešavale. Blagovremeno tu došao Face, pa Instagram, pa sve ostalo. I onda mi je baš zanimljivo da ispratim neku novu aplikaciju, pogotovo ako se priča o realnosti, jer mi je baš zanimljiv taj trenutak kao, ok, realnost, ali smo ipak na aplikaciji i volim da gledam kako su ljudi drugačiji na drugačijim aplikacijama. Ja imam jedan dosta operativni skriveni motiv. Naime, postoji, biznis planiranje ima neki svoj životni ciklus. Sve kompanije uglavnom planove za narednu godinu prave tokom leta i finaliziraju ih negde početkom septembra, krajem avgusta. Onda, kada finaliziraš biznis planove, onda obično kreneš da se baviš komunikacijskom strategijom, to je negde septembar, oktobar. I onda je septembar u stvari vreme kada svi počnu da razmišljaju šta je trend za narednu godinu. I onda, tokom prethodnih septembara, mi smo imali aplikaciju kao što je Yo, ne znam da li se sećaš toga. Ne. Znači, aplikacija koja je jedino što je radila je da ti pošalje Yo. I kao, mogu si da imaš različite jove za razliku koje. Ništa više. To je bilo jako viralno jednog septembra. Prošlog septembra smo radili Clubhouse. Svi su mislili da će to možda biti ono next big thing. Trenutno je zamro. Da li se sećaš Eloa?
Ne, zapravo. Elo je bio u trenutku kada je počeo prvi talas anti-Facebooka, konkretno zbog privatnosti i zbog zasićenja oglasima. Elo je bio društvena mreža koja je obećavala da nikad neće imati oglas i da nikad neće prodavati tvoje podatke. Bilo je onako malo funky 90-te, ono old school internet vibe. Svi su se nakačili, videli su tamo nema ničega i bili su ufotovno hvala doviđenja. Da. mada, ono, bilo je nekada i Foursquare, pa kada se Foursquare razdvojio na Swarm je Foursquare. I ono, više sam i zaboravio, pokušao sam i Miloša da pitam, bila je ta neka geolokacijska društvena mreža, da ti, na primjer, odeš na koncert. Pokemon Go. otprilike tako, da. Odeš na koncert i onda svi koji ste na koncertu ste odjednom u nekom hubu i tu se nešto družite i to je isto postalo bilo popularno jednom. I, kao što sam rekao, pored ovih svih koje sam pomenuo, koji sad ljudi su u fazonu, osjećaju se i smeju se, isto tako smo nekih jeseni pričali o Instagram storijima, isto smo pričali o Snapchatu, isto smo pričali o TikToku. Mm-hmm. I onda pokušamo da predvidimo šta će biti relevantno, šta neće biti relevantno. Tako da, I've been around this block before, tako da sam ja lepo skinuo kao onaj meme sa Steve Buscemijem kada nosi skate i kao how do you do fellow kids. Ja sam skinuo da instaliram Be Real i da vidim šta ima tamo. I utisti. Ja ću da kažem šta ću ja da zastupam u podcastu. Ja mislim da ovo neće saživeti. Mislim da nema dovoljno veliki pulling power. Ali, nemojte da ugasite podcast, mislim da Be Real mnogo više govori o Instagramu, TikToku i YouTubeu nego što je bitan kao društvena mreža po sebi. U smislu, taj komentar koji se dešava samom činjenicom da ljudi koriste ovu aplikaciju, mislim da je veoma bitan u trenutnom trenutku. Šta je tvoj stav? Skoro suprotno. Moj stav je da jako mnogi predviđaju da će Be Real da bude sam rap, to jest da će samo u toku leta da se koristi i trenutak gde studenti i đaci. Ja sam čuo taj tvoj izraz i onda sam posle tek shvatio. To je u stvari kao letnja romansa, kao samo kao letnja ljubav, razumeš? I posle kad krene jesen, delete. Mm-hmm. Mislim da je jako jednostavno za korišćenje i pre svega ne oduzima mnogo vremena, jer kao baš to i Instagram i TikTok je time consuming i ljudi stvarno žele da nađu neku zamenu za to i mislim da je bilo super mesto za to i da kao ne treba ti ništa posebno, ni vremena, ni truda da ulažeš, već samo kao tu je. Tako da mislim da će dosta. Onda smo bazirali našu sljedeću diskusiju kao neku, kako smo došli do Birila. Uh-huh. I onda prvi logičan korak je Instagram je out, drugi je realnost je in, pa onda ulazimo u iskustvo korišćenja Birila. I nešto što se zove dopamin detoks, što mislim da takođe igra u ulogu u uspešnosti Be Reala. I onda ćemo pričati kao kakvo je iskustvo postovanja i onda ćemo dati na our predictions, odnosno šta mislimo da nosi budućnost. Ajde počnemo sa onda Instagram je out. Ja sam ovu priču krenuo da pričam na sva zvona, na predavanjima, sastancima i recimo na LinkedInu. I mogu ti reći da postoji jako veliki otpor ljudi prema činjenici da Instagram zamire, a da TikTok preuzima sve veću količinu pažnje. Ajde počnemo prvo šta su stvari koje ljudi primećuju možda. Prva stvar koju primećuju su promene u feedu. Znači, Instagram je sada favorizuje Reelse, čak i kad postaviš fotku, ona se prikazuje preko celog ekrana. Ono što možda nisu primetili, ali im je, možda ne znaju šta se dešava, ali primetili su da dobijaju postove od ljudi koje ne prate. Da. To je zato što je Instagram sada favorizovao postove koje preporučuje algoritam, umjesto one ljudi koje ti pratiš. Da. Što su sve, u stvari, fičeri koje kopira sa TikToka. I, u stvari, kako to prolazi? Jako loše. Svi su na TikToku. Instagram, da, u želji da bude
kao TikTok skroz izgubio prosto svoju ono inicijalnu ideju, pa tako imamo sad, ne znam, make Instagram Instagram again, gdje ljudi, čak i Kylie Jenner, pozivaju Instagram da se prosto vrati na sam početak i kao, ok, ja samo hoću da vidim slike svojih drugara i to je to kao. Mislim da je ovdje bitno da ponovimo da kada Kylie Jenner zapljune Instagram, to nije samo neki celebrity koji ima neki komentar u javnosti. Kylie Jenner je celebrity koju je napravio Instagram. Znači, Kardashian i Instagram su jedna simbioza koja je moguća samo zato što Instagram postoji i zato što je imao taj algoritam koji je imao ranije. I sad ti možeš da napraviš i malo skeptičan pogled na to što Kylie Jenner radi. Možda nije ona samo u fazonu, a meni se koristi Instagram. Možda ona shvata da u trenutku kada će feed biti algoritam, on više neće svi ljudi da vide njene fotografije i ona mora da počne da proizvodi dobar sadržaj. Tako da, sa jedne strane, ok, možda je ona samo jedan ucveljeni korisnik, a sa druge strane, pošto također lansira svoju treću kompaniju trenutno, možda je neko rekao, znaš, ovo je jako loše po tvoj engagement rate. Ali nije ona jedina, fotografi se isto bune. Da, fotografi također su prosto imali ono, aplikaciju gdje su, platformu gdje su mogli da kače svoje fotografije, sad te fotografije niko ne vidi i prosto taj, ajmo sve reels, fotografi prosto, znaš, nisu došli zbog toga tu. Tako sa da izuzetkom su, onoga da su, da su ljudi već provalili onu foru pa da staviš da, fotku, više, ali kao pretvoriš je u reels. Da, da, to ima kao više fotografija nekih da spojiš, ali prosto ljudi ne žele time da se bave. Tako da su prvo koristili kao zamenu aplikaciju koja se zvala Vero, to zove se još, a onda sada kruži priča u krugovima da će svi kolektivno da pređu na Reddit. Pa Reddit zajedno postaje sve relevantnija platforma, na primjer podcasteri imaju velikih problema kako gdje da okupe ljude da pričaju o njihovim podcastima, jer YouTube komentari nisu, ljudi nisu baš razgovorljivi na YouTube-u. I onda recimo znam par podcasta koji su, koji imaju aktivne Reddit zajednice. Da, da. I tamo u stvari ono, ljudi imaju, ono što je dobro kod Reddita je što postoje moderatori samog kanala. Znači, ne mora neko ko je podcaster da moderira diskusiju, postoji neko koji u njihovo ime to može da uradi. Mm-hmm. I onda tu možeš da okupiš zajednicu koja ono, na neki način ono, doprinosi podcastu, možda kreira pitanja koje ovaj podcaster odgovara i tako dalje. Tako da, ono, Reddit je u našim glavama onako neka zaostavština foruma interneta. Pa da. Ali možda zaista postane, možda nađe neki novi život kao ovaj, za fotografe. I PewDiePie sad baš zastupa Reddit. Da. Pa to je u stvari taj ono, ista da, logika. Da, znači, ono, imam neki community koji se, koji interaguje sa mnom kroz Reddit, a onda to koristim na YouTube-u, koristim dalje. Da. Ono što meni ljudi uvek kažu kada ja kažem da TikTok je prestigao Instagram, onda su u fazonu nemoj da lupaš, odakle ti podaci, i onda mi izvade aktivne korisnike. Na što ja im često kažem, jeste, Mark Zuckerberg će čisto baš da vam kaže kako mu opadaju korisnici i to će da objavi negde. Tako da ti si dobila zadatak da pronađeš statistiku koja dokazuje ovo što ja lupam po internetima i šta si našla? Zapravo Wall Street Journal je pokazao da ne samo... Čekaj. Mislim da je bolje da ispričamo celu priču. Znači, okay, ti nisi našla ništa. Ja nisam našla ništa. I mi dolazimo na dan snimanja podcasta i taj dan Wall Street Journal objavljuje ovu priču. Da. Jako interesantno je što ja nisam očekivala ništa od toga. U smislu je, ok, pa znaš, tu je negde prosto brojka ide gore dole. Međutim, podaci su da ne samo da nije u korak sa TikTokom, već sama aktivnost pada za tačno 13,6% u odnosu na prethodni mjesec. Ono što je u stvari meni tu zanimljivije, prvo da raščistimo šta u stvari je javljeno. Znači, Wall Street Journal je došao do internog Facebook dokumenta. Da, koji se zvao Creators and Real State of the Union. Da, i ovo je večiti problem. Ti recimo ne možeš, kada nam recimo medijske agencije na konferencijama često prezentuju ono, aktivne korisnike. Ti ne možeš da tvrdiš
ne postoji izvor koji će zaista potvrditi autentičnost toga. Meta kao kompanija koja je proizvela taj dokument će uvek imati 1000 ograda i ovaj, nikad neće priznati da je to njihov dokument. Ali takođe ono što se ispostavilo u poslednjih, ja mislim, 3-4 godine je da svi ti interni dokumenti koje procure iz Facebooka, na kraju dobijemo potvrdu 2-3 godine kasnije kada vidimo da ono, recimo, ugase neki feature ili tako dalje. E sad, ono što su oni našli i ono što je najviše zabrinjavajuće nije ta fluktuacija o tome koliko skače ili pada korišćenje Instagram Reelsa, nego je broj sati koje ukupno ljudi troše na gledanje Reelsa versus TikToka. 10 puta više su na TikToku, 179 miliona sati u odnosu na 17 miliona sati koji gledaju Reels. I to je u stvari... Drastično. Slam dunk moment gde je wow, 10 puta je već. E sad ti možeš da ideš dalje, u smislu i dalje Instagram ceo nije samo Reels. I dalje Instagram veći, ima veći advertising biznis. Ima drugačiju ciljnu grupu. Možemo sve to da... Da. I Meta je to već izašla i rekla sve ovo što sam rekao. Međutim, ovo je ogromna, ogromna promena. I ogroman zaostatak koji oni pokušavaju sada da vrate. Takođe, ovo se pretpostavlja da je dokument koji je analizirao ponašanje u Americi, jer to je ono što njima je najbitnije. A onda je pitanje da li ostatku sveta, vjerojatno, ipak i postoji neko kašnje. Bitno je zbog toga što ovo je sličan trenutak koji su oni imali kada se pojavio Snapchat i kada je Snapchat postao dosta veliki. Jer sećaš se tada su lansirali Instagram story. I šta se desilo? U razvijenim zemljama koje su već imale jako puno Snapchat korisnika, niko nije koristio Instagram story jer su bili u fazonu, ali zašto već imaš Snapchat? Kod nas, na primjer, postoji generacijski jaz. U smislu, klinci koji su ono, bili heavily na Snapchatu su dugoročno i ostali na njemu i postoji dalje aktivna zajednica na Snapchatu. A stariji, niko živ ne koristi Snapchat, svi su kao koristili Instagram story i kao koristili su dok je bilo zanimljivo, sad je i to kao manje više zamrlo. Znači, oni sada opet imaju taj trenutak gde su, i ono, pretvorili su Instagram u Reels da bi izašli kao kompetitori TikToku. Međutim, pitanje je da li su zakasnili ovaj put. Da li je TikTok toliko uzeo maha da ne mogu više da sustignu samo prostim kopiranjem. I to će biti ono veoma veliko pitanje koje ćemo, ono, odgovor ćemo saznati negde u 2023. Oni će, pored toga što će gurati na sve moguće načine taj algoritam, oni će, no, sada su, recimo, po prvi put ikada Meta, odnosno Facebook ili Instagram je napravio kreatorski fond, što je ono što ima YouTube i zašto kreatori i dalje su ono veoma aktivni na YouTubeu. Ovo je neki novi eksperiment za njih. Meni deluje kao da je ovo tipično panično ponašanje. Ono, uradi šta god možeš, samo da pokušaj da se spasiš. Da. Iskopiraj sve živo. Ko zna, mislim, imaju jako puno para i to je, imaju jako puno korisnika. Tako da možda im i uspe ponovo, ali... Ali kako će da iskopiraju Biril? Tako što prave sad Instagram Candid, gde ćeš moći da fotografišeš bukvalno i prednjom i zadnjom kamerom. Tako da u cijeloj toj akciji Instagram vs. TikTok i ono, prilici da im sve ukradu, Biril se samo ušunio i kao hehe, eto mene. Rastu mi koristi. Moguće, mislim, ali to je ono što je dosta čest problem je kada radiš, na primjer, kreativnu kampanju, dosta čest problem kada praviš digitalni proizvod bilo koje vrste. Šta nas košta da razvijemo još jedan feature? Ono što je, ja koristim stalno primer Skype-a i Zoom-a. Kada je roknula pandemija, zašto svi živi nismo koristili Skype koji veoma dobro znamo kako se koristi? Zato što smo navikli da je Skype da zoveš jednu osobu. Skype je telefon na kompu. To je ono što smo mi uključili. Uglavnom, da. Postojalo je dugme na Skype-u, group meeting, samo što je bilo negde u submeniju. I mi smo jednostavno, aha, group meeting, treba mi aplikacija za to.
I onda smo svi krenuli da koristimo Zoom. I onda je Skype nekom trenutku tokom pandemije uveo neki novi landing ekran, gde je bukvalno na samom početku odmah ti je bilo ono, hoćeš group meeting, hoćeš da, da zoveš direktno. I to je bio njihov način kako su pokušali da se vrate u igru. Šta je moja poenta? Ti detalji, šta si ti zaista, ne mogu ljudi da shvate da si ti sve. Sve. I ne, ono, to je problem Facebooka. Facebook je pokušao da bude aplikacija za sve. Sećaš se, u jednom trenutku su ono, pokušali da budu Tinder, pa su onda pokušali da budu kompetitor Google-u. Na kraju sve što je ono, ostalo kao relevantno na Facebooku su Facebook grupe. Kao lokalne Facebook grupe i stranice gde ono, ljudi kao tipa ja živim u bloku 45 i onda ono, pratim ono, tri Facebook grupe gde ljudi pišu šta se desilo na drugom kraju bloka, da bi se znao. Ono, nemojte šetati psa ovamo, ovde neko prosuđe ubre. Mislim, to je ono što mi kao i dalje interesant. Elem, hajde da pređemo onda na drugi deo ovaj, koji je doprineo usponu Birila, to je realnost. Realnost kao trend. Realnost da je in. Jedna od stvari, ono, moramo da počnemo u stvari sa problemom koji je Instagram stvorio. Postoji, nedavno je bio leak, opet, odnosno whistleblower koji je iz Instagrama, takođe neko interno istraživanje Facebooka prenela, u stvari. O tome kako, pogotovo za devojčice od 14 do 16 godina, postoje povećane riziko depresije iz razloga što se porede sa drugim devojčicama na platformi i takođe supermodelima koji izgledaju da, ono, apsolutno fenomen. Reakcija na to, odnosno reakcija na taj trend koji je praktično samo ono, dokumentovan u tom izveštaju, je ceo body positivity pokret i takođe ono, ako pogledaš ono, današnju estradu, odnosno pevačice koje su danas nastale, kao to više nisu ono, super modeli sa preuskim strukovima, je li tako? Da, sama promjena se desila baš u nekom trenutku, ok, kad su likovali svi ti dokumenti, ali pre svega zato što se sam Instagram nekako prosto dođeš do prezasićenja neke aplikacije i svega što ona jeste. Znači, sam Instagram kada je počeo i u Srbiji generalno, ono, 50 filtera, nekad si morao sliku kroz tri aplikacije da provučeš da bi na nešto ličila, to je da bude Instagramabilna. I onda prosto dođeš do prezasićenja influencera i njihovih savršenih života i nekako nigde realnost. Kao, pogotovo za tinejdžerke to je baš problematično da tako mlade dođu ono u... Pa ok, možda je ova fotografija ok da ja objavim, ali čekaj, s ovim filterom sam još lepša. I onda prosto, to je baš veliki problem i naravno odgovori su bili i body positivity gde sad imamo Lizzo na coveru Vogue-a, imamo Billie Eilish koja je iz svog ono, tomboy fazona skroz izrazila svoju feminine energiju i prosto nekako... I sam Instagram. Ja mislim da je samo potrebno da se malo vratimo. Mislim da ljudi ne kontaju kada samo kažeš kao, znaš, Lizzo je na naslovnici Vogue-a. Onaj, kad sam ja bio mali teenager, Britney Spears, Christina Aguilera, Jennifer Lopez. Da. I kao, to su ti ono, hot zvezde u tom trenutku. Da, ono, lepiš postere po... Da, ali ono, one su sve u to doba bile nerealno fizički, ono, mislim, prvenstveno kao, ono, kako su, ono, tada su bili, meni je to fascinantno takođe, kao tada su bili moderni, uski strukovi i male guzice. Da, 2000. I kao, 2000. Te iste žene danas, kao, izgledaju totalno drugačije, ja sam... Kako? Šta se desilo? Mislim, ok, plastična hirurgija i ostalo, da. Razumem, ali kao, wow, ali zaista kao, bilo je nezamislivo, ja mislim kad sam ja bio klinac, da jedna Lizzo bude zaista top zvezda. Bilo je nezamislivo da Billie Eilish izađe u duksu i da se ono, briše krmelje na MTV nagradama. Kao, to je baš...
ono, samo pokušajte da se vratite 30 godina unazad i onda shvatite kao koliko je velika razlika. Jer mislim da smo već navikli sada i kao normalno nam je, aha, Billie Eilish, a šta sad nije? Kao da je ono, ne znam, kao ružna i debela. Ali ja mogu ono iz, direktno iz prvog lica da kažem, jer ja sam živala u tom periodu gde moraš da imaš 40 kila da bi bio okej. I baš možeš da dođeš u ono, susret sa baš velikim problemima, jer tvoja slika o, ono, o sebi se skroz poremeti, jer ti bukvalno svoju vrednost predstavljaš kroz kilažu, kroz sređenu kosu i slično. I onda mi je jako drago da sad vidim da se ta situacija skroz menja, da sve te zvezde ili bilo koja ono, devojka koju pratim na Instagramu, kao ne, nemam problem da okačim sliku koja nije editovana ili da mi se vidi ono, celulit ili više kilograma, kao to je skroz okej. Okay. I da prosto vratimo tu realnost i na društvene mreže, jer opet društvene mreže su jako veliki deo naših života. Bio je nedavno i onaj no makeup trend. No makeup, da, koja je Alicia Keys najbolji izvela od svih, kao baš je bila ono suportiv u cijelom tom movementu. Tako da da, isto, i sad je no makeup baš ono, no filters needed, znači skroz vraćamo nekako ili pokušavamo da vratimo sve to kao malo više realnosti. I onda dođe, dođe Kylie Jenner i onda i ona pokušava. I dođe Kylie Jenner i na TikToku, pošto je jako strano baš ono što smo pričali malo čas. Kao Instagram, da, to je baš njena platforma. Ona tu zna da sredi fotografije, da stavi neki random caption. Ali TikTok je još uvek, šta je tu treba da radim, kao treba budem smješna, ali ja nisam smješna. I onda sedi u kolima svojim, skroz random, iako ima ono vilu, ali sedi u kolima i reklamira svoj novi ruž za usne. I kao, jao, pao mi je telefon, haha. Mislim, baš se trudi da bude normalna i naravno to je došlo na osudu milion ljudi po TikToku. Znači, samo je bilo stič, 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 stič i odgovori na to. Bio je ono kada seče krastavac na opačke. Ali to je Kendall. Aha, izvinjam se, ne, ne razlikujem. A zapravo je to bila reklama za njenu tekilu. Wow, za brand njene tekile. Na, ali vidiš kako radi reklama ako ja ne znam da je reklama za nešto, ali okej. Okay. Da, da. Imala je ona neke isto izjave, ovaj, budimo malo realni i tako dalje, i onda su je ljudi neki razvlačili po ovaj, podcastima. Kao, vi ste u stvari kao Kardashian stvorili taj imidž plastične lutke koju svi pokušavaju demoliraju i sada ste vi došli do toga da nam kažete kako treba da budemo no make-up i ne znam šta. Ali postoji i na TikToku postoji ceo set trendova koji su ono Instagram versus reality i onda postoje one pesme koje neko otpeva baš loše i onda kao kako izgleda Mykonos na Instagramu i onda kao neko peva kao we don't know by now i kao vidiš kako ljudi se ono guraju na... Bukvalno da, to mi je baš super, baš mi je super strana TikToka što kao da, super, možeš ti otišu na Mykonos ili gde god, da si Pariz, ne znam, New York, šta god. I onda kao ta skroz drugačija strana. I baš mi je super što kao na TikToku, iako i tamo nije baš da nema poliranja, nekako drugačije predstavlja realnost, to jest kako treba. I sad da ne bude da smo samo mi ovde zapazili ono šest različitih stvari koje se dešavaju na internetu, postoje u stvari jako zanimljiv podatak, odnosno ti si istraživala koje su najpopularnije aplikacije trenutno na Apple App Store-u u Americi. Na Apple App Store-u pored Truth Social, Trumpov, je i aplikacija LiveIn, koja zapravo opet je kao deo te realnosti gde u nekom trenutku, na primjer, ne znam, ja tebi pošaljem fotografiju ili crtež i ta fotografija ili crtež tebi direktno stigne na telefon. Dakle, nema notifikacije, nego kao bum, preko cijelog ekrana tebi stiže određena fotografija. Preko cijelog ekrana malo Ali sa druge strane, u stvari je jedini način da predstaviš realnost, zato što je realnost je da ja došetam do tebe i pojavim ti se pred tobom. Jasno. I onda na taj način oni u stvari su uspeli zaista da prenesu to realno iskustvo kao kako izgleda interakcija. Da, ali
kao fotografija ne mora da bude kao hi. Znaš, može da dođe do nekih malo neprikladnih fotografija u nekom trenutku. Tako da... Ono, mislim da ljudi sad moraju da već znaju da ono, na internetu i kad šalju drugim ljudima stvari ne mogu da budu goli. Ali hajde pređemo onda na kakvo je iskustvo korišćenja ovaj birila i za mene... Uhvatio me novitet, osjećao sam se zaista, baš sam gledao neki birijel, prvi koji sam vidio je Danilov, koji je samo šetao kući negde sa Avamalom, i baš sam osjetio taj vibe, ono, aha, kako je sve nenamešteno, osjećam se kao da šetam pored njega. Tebi? Da. Pa baš isto to. Znači, ono, prvo što kao dosta je realno, ono, vidiš svoje drugare koje kao nikog ne zanima kako će ispadne na toj slici. Drugo što je jako dobra stvar ukoliko imaš prijatelje koji su van, to jest preko, i što nekako ok, ja pomislim na svoju drugaricu jedno 10 puta dnevno koja živi u Španiji, ali daj se setim da joj se javim? Ne, jer kao žurim vamo tamo. I onda nekako biril te svakog dana podsjeti kao, e, ukači sliku. Šta? Pa daj, pa za čas možeš ono, šta, 2 sekunde, bum, i gotovo. Ali moram reći da takođe novitet jako brzo nestaje, jer suštinski nema dobrog sadržaja na birilu. Kao, daću ti primjer, naprimjer, ja nikad nisam video Mimiškinog psa Rorija, i onda kad sam ga video na birilu, bio sam ono, ovo je Rori. I onda kad sam ga video peti put, bio sam ono, dobro, ovo je Rori, razumeš? I nekako... Posle nedelju dana već sam krenuo se zamaram, posle nedelje sam već bio u fazonu, dosadno mi je, nemam ono, ili recimo Anči Stamenković, ovaj, koja je isto tamo, vidio sam 3-4 slike njenog volana, jer kao njoj to dolazi dok ona vozi i ona stane na semaforu i kao klik. I ja uvijek ono, znam tačno kako izgleda Škoda na njenom volanu. Kao ta. Ne želim više to da gledam. Ili, na primjer, ono kod mene Netflix svaki dan. Pa da, to je problem sa realnošću. Realnost je nije dosadna. Zabavna. Pa, da. Ali baš je tu kao, da li je loš sadržaj ili smo se samo svi navikli da mora da bude sve predobro na Instagramu. Da, ali ti si aplikacija, ti nisi realnost. Uvijek moraš da imaš nekako. Ti si sadržaj per se. Možeš da ideš ka realnosti, jasno, ali ćeš ipak biti sadržaj. Da, ali je jako olakšavajući trenutak da posle Instagrama, gde smo svi morali da budemo sređeni, ne znam, aha, ovaj letuje ovde, a ja moram da idem da letujem u, ne znam, velikom golovodu, ali kao, sada je trenutak gde možemo svi da budemo kao, okej. Okay. Šta ali god, ne moraš i... da postuješ na Instagram. Uradi ono što ja radim, nisam postao već 3 godine. Pa ja, kao posljednji post mi je ono sa zimovanja prošle godine, zato i nisam na Instagramu. Ali šta ja dobijam kao neko ko gleda, razumeš? Daću ti primjer kao ove ljudi koji su, koji komentarišu, Be Real na TikToku. Svi imaju istu foru, kao namestiš se na Be Real i onda imaju slikanje ekrana i onda otkriju na kraju tek da ih slika neka ono totalno random osoba, tipa baba neka koji su uvalili telefon ili tako dalje. Ili lik koji je slikao na drugom telefonu je slikao Google Images i onda stavio svoju sliku sa skijanja i napravio birijel kao da je on na skijanju i onda prevario sve svoje drugove. Kao, to su zanimljive stvari, razumeš? Neko je smislio nešto zabavno iz toga. E sad, razumem, ovo je takođe, birijel je praktično identifikovao i nešto što će potencijalno dugoročno biti problem TikToka. A to je isto kao što nam je Instagram bio zanimljiv jedno vreme od toga koja je cipela influencerka nosi do toga ko je šta jeo, pa smo slikali ono, svoju hranu do besvesti, to je bilo zanimljivo neko vreme. Isto tako će i ovo što, ono, ljudi koji prave fore za TikTok će isto biti zanimljivi neko vreme. Naprimer, ne znam da li pratiš Vajvaj ili Brank. Da, Vajvaj. Oni su ljudi definisali nešto što je sasvim nov pristup komediji na TikToku i takođe ono, posle godinu dana osetiš da, da je malo, ono, osetiš se zamorano njihovim pristupom. Da, jer i oni će sad pokušati to da inoviraju i tako dalje, ali to će se desiti sa celom platformom.
Jer ta, jednostavno način na koje stvari rade, poslije određenog vremena ljudi su u fazonu ok, ali tam nije više interesantno. Da, pogotovo sad ono što je došlo do promjene samog TikTok algoritma, što je jako bitno za ono male biznise i ostale koji žele da nekako ugrabe neku promociju na, na TikToku, da će sada TikTok neće bude kao ajmo samo da igramo i da preučimo pesme, nego ćeš moći da stvarno prezentuješ svoj biznis, što je kao vrh. E sad što se tiče Birila, ok, da li će doći do nekih promjena? Verovatno, ali mislim da je sad, mislim ovo je tek kao 2020. je krenula aplikacija, tek smo sad je skontali, tako da mislim da... Ne, tu mislim da grešiš, zato što ono, ovaj hype se dešava ili, se, ono, ili hype nestaje i onda se širi viralno, kao što TikTok radi, ili jednostavno, ne postoji ta opcija, ono, sad je krenulo, pa će onda za tri mjeseca, znači, ili ako, veruj mi, ako ja znam, a ono, if the uncool kids know, i ako matorci već naslučuju za to, da, da. Onda je već malo prošao voz. Naprimjer, u pripremi za podcast stavio sam na LinkedInu poll, da li su koristili aplikaciju. 89% ljudi je reklo da nisu koristili ili nemaju pojma šta je, i par ljudi se javilo u komentarima kao bukvalno nemam pojma šta je to. Ok, znači šira javnost, likovi koji gledaju na LinkedInu, ok, ne, oni ne znaju. Ali činjenica da ono, u našoj agenciji kao imamo 30 mladih ljudi koji ono, su opsednuti Instagramom, TikTokom ili čime god, svako ima neku svoju ovaj, mrežu gde je ono, najaktivniji, činjenica da to baš nije zaživelo i da nije, ono, da ne do, recimo kao činjenica da Radule Veljko nisu kao instalirali to, znači da ono, it's kind of fun, but not that really. Pa mislim da sam kao promis koji Biril ima nije kao sad ćemo mi da budemo ono viralni u cijelom svijetu, kao ok, da, ali mislim da uopšte nije toliko, prosto nisu toliko fokusirani na to, već kao da pruže taj osjećaj realnosti, pa ok, neka koriste i mali broj ljudi, ali kao realno da, ali je da raste popularnost. Ono što je problem svake društvene mreže, nije da li ti imaš veliki broj ljudi i 20 miliona korisnika, nego da li u tvojoj uskoj grupi ljudi koje ti želeš je, su svi tu. Ako ti imaš 5 najboljih prijatelja i 5 najboljih prijatelja su na Birilu, onda je to super. Da. Ali ja. da li se to skaliralo dovoljno dalje? Možda je za tebe pa, tačno, pazi, ono, za mene uopšte nije, moja generacija uopšte nije, znači razumeš, da, da, kao jasno. Nema taj network efekt zaraznosti koliko imaju druge aplikacije, između ostalog zbog toga što je zatvoreno. Znači mora celo društvo da pređe na nju. Jer oni imaju onu discovery opciju. Imaju discovery opciju. Ali discovery opcija je da dobiješ nasumične postove iz celog sveta, što je bukvalno koga briga. Ja discovery opciju koristim jako retko, ali mi je isto super da u nekom trenutku čisto uđem, kao ajde da čisto vidim šta ima. I super je trenutak gde vidiš da ono, ljudi subotom uveče, znaš, ne partijaju svi i kao uhu živim svoj savršeni život, već pa da, svi blejimo, gledamo Netflix, kao skroz okej. Okay. I onda taj trenutak gde kao ceo FOMO se gubi, kao više nemaš kao, jo, ja nešto propuštam, vidi mene sa 26 godina subotom uveče gledam novi dokumentarac na Netflixu. I kao baš je taj trenutak gde kao ne, ništa nije kao idealno savršeno ili... Sad si prešla već u to što kažemo ono, dopamin detoks i to je sad novi trend koji se ono, pojavljuje isto u svetu, a to je da zbog toga što su sve aplikacije koje koristimo, od društvenih medija do Netflixa, sve su optimizovane tako da izvuku maksimalnu količinu pažnje od nas, time što user interfejsi, UX, interakcije koje imamo sa njima, su dizajnirane na taj način da maksimiziraju skokove dopamina koje mi dobijamo korišćenjem aplikacije i na taj način povećavaju interakcije koje imamo sa njima. I to znači da kada ti recimo dobiješ notifikaciju na Instagramu, tebi skoči neki mali crvić u tebi i kao, jej, dobili smo nešto, šta je to? Da li je to komentar? Da li je to like? Da li je to neko nas zapratio? I ti tu igricu igraš već godinama i ono, počinje da te zamara i ono, mnogo ljudi savjetuje da samo pokušaš da se ono, mjesec dana
skineš sa svega što ima veze sa tvojim dopaminom. E sad, postoji jako puno stvari, nisu sve stvari digitalne. Recimo, jedna od stvari je prestani da jedeš čokoladu i kafu. Tako, kao, baš je ono, zahtevna stvar da, da probaš. Ali, ono, ljudi koji izađu iz toga, ono, imaju taj osjećaj, kao i uvek kada se odaljiš od, od bilo čega, kao kad se odaljiš od gužve, tako što odeš ono, negde u prirodu van grada, pa onda se vratiš u Beograd i onda shvatiš, Bože, koliko je ovde bučno. Mm-hmm. E, to bi je što samo multiplikovano na svaki aspekt tvog života. I ja razumem da smo mi kolektivno, kao generacija, da nam je potreban dopamin detoks. Razumem to. I zato razumem da je Be Real relevantan. Ali također nekad mi je potreban i dopamin, razumeš, nekad je potrebno sve što interesantno desi. Pa ništa nisu... ti pi kafu, jedi čokoladu i koristi biril. ali također, je, također postoji interna kontradikcija u samom dizajnu te stvari. U smislu, ti koristiš društvenu mrežu, ti koristiš notifikacije, da bi ljudima smanjio notifikacije, razumeš? Kao, ali ti postoji ta tenzija, jer to je recimo jedan od mojih problema sa Be Realom. Nema dovoljna količina interakcije, ljudi ne četuju tamo. Ono, okej, okay, i možeš, imaš veoma zabavan način kako možeš da snimiš sopstveni emoji. Da, emoji. I onda ti ljudi ono, šalju te emojije gde svi gledaju kao da te gledaju iz kao da si ti u bunaru, a da su iznad tebe. I kao, okej, okay, to je kind of weird, kind of fun, ali nije zaista kao kvalitetna interakcija. Be Real je zapravo baš to, da kao skroz smanjimo sve te nepotrebne realne interakcije i nepotrebno vreme koje trošimo na, na svim mogućim aplikacijama. I kao, prvo što kao, emoji jesu zanimljive jer ih ti praviš, drugo što kao postoji ono, opcija da ti dodaš komentar ukoliko želiš. Što se tiče samog sadržaja i dopamin detoksa, baš je to, znači Be Real nije mesto gde ti možeš da potražiš svoj dopamin, ali možeš da nekako samo baš to kao opustiš se, ne treba ti ništa, ne treba ti ništa dodatno, niti neka validacija, niti bilo šta od ono, tvojih 300 pratioca, već samo kao tu su tvoji prijatelji i samo to želim da vidim i to je okej. Okay. To je ono što Instagram je inicijalno napravio problem, gde sad ja uđem na Instagram i kao, ja ne mogu da vidim ni jednu objavu svojih prijatelja. Da, jer su zatrpali sve ostalo. I onda kao, da, ja samo želim da gledam Rorija. To je interna kontradikcija, zato što je trenutak kada ti dođe notifikacija da postuješ, da. Ima dva naranđasta znaka uzvika i kaže, time to be real! Ja sam u fazonu, okej. Ali, mislim, nikad nisam osjećao taj kao pritisak, mm-hmm. i između ostalog čudno je, zato što on ti kaže, imaš na notifikaciji piše, ti imaš 2 minuta da postuješ, da. Ali ti u stvari imaš 2 minuta od kada klikneš. Da, i onda kažeš posta Be Real i tada imaš 2 minuta, tako da nije obavezno neophodno da ja postojem tada kada mi stigne notifikacija, mm-hmm. so kinda weird. Da ti možeš da objaviš posle, ali taje će ono da kao you are late, mm-hmm. tako da kao postoji opcija, ali svi znamo da nisi kao tad slikao. Drugo što mi se isto sviđa, na Be Realu ukoliko ono, slikaš se i sad staneš kao da li da objavim ovu fotku, ako opet pokušaš da se slikaš, pisat će ti tačno koliko retake-a si uzao. Nikad. Što je toliko bilo briga, nikad nisam provalio. Da, tačno stoji, ono, 2-3 puta. Mislim, ljudi, kao i kod mene, imam osobe koji i dalje ne znaju kako da koriste Be Real. Jer kao toliko dugo si u ono Instagramu i svemu tome, da prosto ne znaš kao, ja ipak moram da se namestim da ovo, da ono. I onda... Da, i mene straho te kao gamifikacija svega i Be Reala, ali mislim da je trenutno najbolja aplikacija koju možemo da koristimo. E, pa ti si pronašla za... i neke brendove koji su mm-hmm. Krenuli da već da koriste ovo. Chipotle da, je delio promo kodove. Kako? Tako što su bukvalno ovako držali viljušku gore sa kao prednjom kamerom i zadnjom kamerom kao promo kod na našem, za ne znam koju tačno hranu. Ali stvarno jeste bilo presmešno što je kao frontalna kamera je slikala neku ono, baš viljušku stranu. Genijal. Tako da ja sam bila kao, okej, dobro, ali kako će ovo kao da raste u budućnosti?
da li će kao samo da je ugasi, jer kao, kako da se monetizuje, ali onda je masa... Pazi, to aktualizuje jedan problem koji je počeo sa Instagramom, veoma aktualizovan sa TikTokom, a evo sad se aktualizuje dalje, a to je ti moraš da nađeš nekoga ko će da bude osoba brand. Mm-hmm. Moraš, ono, glasnogovornik ili glasnogovornica, ako ovaj, kako smijem, nekad spradamo da se treba se zove, a to je osoba koja će jednostavno da gleda u kameru i priča, da. U ime brenda. Da, ono, lice. Da, da. Jer ono, TikTok sadržaj je sav o ljudima, ne postoji kao... Da. Ono što smo imali, evo, izlaz na Instagramu, to je ono, flat pozadina i naš proizvod, pa onda balončić gde piše šta proizvod govori, kao, ne može to. Ne. Jedan od načina kako možeš to da zaobiđeš je tako što imaš maskotu, odnosno čoveka u maskoti, pa imaš Ledo, odnosno Medo, frikom ono, sladolede da. Medveda, da. Koji, ali on ne može da priča. Jer onda, da. O, kako će da priča, kojim glasom će da priča, mm-hmm. koja će intonaciju, koje će nareči da koristi, da li će koristiti jekavicu ili jekavicu, da. Otvoraš gomilu mnogo problema. Ali da u kontekstu Be Reala, ok, imat ćeš drugi problem. Nije samo problem kao ko će da bude ispred kamere, poenta je što... Što će ljudi da te prate toliko da... Razumeš kao... Ovdje ćeš samo da deliš mm-hmm. promo kodove do besvesti. Ne, mislim da je cilj drugačiji. Prvi koji su se kao od tih poznatih brendova koji su se javili na Birilu je Elf Cosmetics. Oni su baš onako popularni, ali su ti oni ono early adopteri iz svih mogućih aplikacija, pa eto ih i na Birilu. I oni nisu toliko delovi delili promo kodove koliko su samo hteli, baš sam gledala ono razgovor sa njihovom marketing menadžerkom, gde ona bilo pozvano, mi želimo se spojimo sa ljudima, a na TikToku moramo da ono igramo, skačemo i slično, na Instagramu kao gone, i kao to je mesto gde možemo prosto da se zbližimo sa našim potrošačima. Što mislim da je super ono trenutak gde oni mogu da predstave neku svoju realnost i svoje, ne znam, firme, kako pakuju neki proizvod i slično. Mislim, kao što si napomenuo malo pre, jako je problematično za male biznise da, ono, ne znam, ja, na primjer, radim keramiku, ja hoću samo da radim keramiku, ja ne želim da kao pričam ispred ljudi, skačem i slično. Tako da, da, moraš uvijek da nađeš neku ličnost ili ti prosto za uspeh na TikToku moraš da se pojaviš kao... Nema šanse da pokazuješ svoj predmet i kao u lajkovi ili šta god. Ja sam čuo ovu priču već 5 puta. Jel? Kada se pojavio Instagram, bili su, na Instagramu možemo se povežemo sa ljudima, a na Facebooku više ne možemo. Kada se pojavio TikTok, i sad tako u krug. Uvek je obećanje nove društvene mreže da ćemo imati bolju konekciju međusobno, znači iskreniju, jaču. Mm-hmm. I takođe, nema ovde oglasa, ovde samo mi razgovaramo. To je svaki put početak. Ono što se desi vremenom je svakome na kraju su potrebni dolari koji dolaze sa oglašavanjem. Pa čak i moćni Netflix uvodi verziju sa oglašavanjem. Zbog toga što je oglašavanje je siguran biznis model koji je dovoljno veliki da može da izdržava te velike sisteme. Ja ne vidim kako ovo može da se skalira. Ja ne vidim šta je, ono, šta se desi u trenutku, kako se monetizuje Birial. Šta je njihov biznis model? Da li će kao Twitter pokušavati da izmisle poseban Be Real da ćeš moći da sakriješ koliko retake-ova imaš i time će praktično urušiti sopstvenu, mm-hmm. ono, sopstvenu prednost? Da li će ubaciti oglase u feed? I onda Be Real oglas! Ali evo oglas. Ti jedna reklama. I još onda, pošto, kao što smo rekli, jako zatvoren krug ljudi i ono... Imaš 20 ljudi, koliko oglasa tačno možeš da probaciš to? Razumeš, ono što je Instagram uradio je svaki četvrti je oglas. I onda ljudi vrte taj feed. Birial mm-hmm. se ne vrti satima. Znači, jako malo količinu oglasa ćeš ti moći tu da staviš. Da, jedan, eventualno dva, maksimum. S tim što će ono, korisnici jako da budu nezadovoljni tim i mislim da sledi odmah ono, delete aplikacije, pogotovo što je vlasnik Biriala, ono, njegova glavno obećanje kada je istupio ono sa svojom, on je bio u GoPro dug period i onda kao je napravio svoju aplikaciju i on je baš rekao Be Real će biti aplikacija bez ikakvih reklama u feedu.
vidjet ćemo koliko će to da potraje, ali trenutak gde se reklame pokazuju na feedu, mislim da ono, sledi baš veliki broj brisanja aplikacija. Jedina mogućnost je da ono, sami brendovi otvore svoje profile i da kroz to pa pazi, odrede određene. Ovaj, postoji taj isto, u istoriji njihovoj pojavljuje se taj trenutak kada su oni počeli da započele su marketinške kampanje u UK i US. Što znači da su od nekoga dobili novac za to i sad ti venture kapitalisti koji su veoma spremni da eksperimentišu na razne načine, onda kada vide da počinje da raste baza korisnika, onda su u fazonu, e, onaj novac što smo vam dali, to treba se vrati u nekom trenutku, prema tome gdje je biznis model. I u tom trenutku, ne, ono, ti si kao osnivač te kompanije ili CEO, ti moraš da isporučiš neki profit ljudima koji su uložili da bi se ta aplikacija raširila i da bi se napravila. I u tom trenutku nemaš puno opcija od negde mora da dođe. I tu je onda, niko ne želi da, ovaj, da pusti reklame i onda na kraju kada ono, dođe na naplatu, onda su svi u fazonu, ok, I guess it's ads now. Mm-hmm. E sad ono što svi pokušavaju da urade je kao da naprave neki poseban način kako da se prave oglasi. Pa recimo LinkedIn je u fazonu samo za B2B plus samo jako skupi proizvodi. To je recimo njihov. Twitter je isto imao ove jedno vreme koliko, ono, minimalni neki budžet koji ti je potreban da bi pustio kampanju. I njihova ideja je bila to radimo samo zato da bismo ograničili broj reklama na samo one brendove kojima je zaista bitno da se reklamiraju na Twitteru i onda ćemo tako da obezbedimo da sve reklame koje vidite su u kontekstu i kao zaista za Twitteraše. Nije upalilo. I takođe ograničavati rast ovaj tog kolača. Međutim, mislim da suštinski gospođa iz Elfa, koja si rekla, je, ono, suštinski jeste u pravu, a to je da smrt Instagrama koju smo pričali ima jako veliki uticaj na profesiju community menadžera. Jer, recimo, to mi je Colin and Samir, ne znam da znaš ko su, su ovaj, kreatori koji se bave kreatorskom ekonomijom. I sad, Samir je ispričao priču o njegovoj ženi koja je community menadžerka za lanac kafeterije, mali lanac kafeterije, ne za Starbucks, nego nešto. Što bi bilo Pandan Coffee Dreamu, na primjer. Znači, postoje u, na primjer, Beogradu i Novom Sadu. Nemam pojma da li Coffee Dream postoje negdje. Njegova poenta je, ok, šta rade sad svi ti community menadžeri kada je većina ljudi shvatila da time što fotografišeš kafu, okačiš Happy Monday i dobiješ 20 lajkova i to uradiš 4 puta nedeljno, da to više ne radi, da to ne dovodi ljude, ne dovodi pažnju. Šta rade ti community menadžeri? I jedna stvar koju rade jeste eksperimentisanje sa svim drugim platformama, jer njihova logika je, ok, fokusiraj se na community deo toga. U smislu, tvoj zadatak je oduvek bio da interaguješ nekako sa zajednicom koja se okuplja oko te kafeterije, ne da postoješ na Instagram, samo je Instagram dugo vremena bio najlakši način kako da to možeš da uradiš. Možda će ti se zajednica okupiti na B-reelu, možda će na B-reelu biti samo 3 mjeseca. Možda će ti se zajednica okupiti u Facebook grupi, možda će na Redditu, možda ćeš ono, početi seriju razgovora koja je podcast platforma, koja je samo problemi tog kraja, znači na primjer podcast 45. bloka o problemima 45. bloka, što je možda previše niša, nemam pojma, ali njihova logika je da će stvari ići u tom smeru i da ćemo otići pun krug nazad u realnost, odnosno da će community menadžeri postati event menadžeri, praktično da ti okupljaš taj community time što im praviš, ne znam, game night, sada trčimo, čistimo park i tako dalje, i onda koristiti sve online alate da, dovedeš community. Dovedu ljude u konkretnu kafeteriju. Tako da ona je možda ovaj, u pravu što se toga tiče kao da probaj sve što se probati da. Da. Ali ostaje pitanje, ok, razgovarali smo sada o svemu, revidiramo stavove, šta smo naučili novo, da li si promenila stav, da li će B-real zaživeti ili neće zaživeti.
Brrrr. Samo da znaš da će zauvek biti na internetu, ljudi će moći da te klipuju za 3 godine i da budu u fuzonu kako nisi imala vidi pojma. Nju. Zaživeće. Moj konačan odgovor je da će da... Ja prosto verujem u to. Oh, kao Bože. Dukorist. Plus, internet sve pamti ovaj, kada, za 3 godine. Ovaj, kada Sanja jednog dana bude neka velika direktorka i bude izašla na konferenciju i kaže ja znam, verujte meni. A niko neće da mi... ovaj, naravno, ovaj, nemojte da tražite moje stare klipove gdje sam svašta nešto na lupetara. Ovaj, to bi bilo ovaj, in bad taste. Sanja, podcast Debi odlično završen. Hvala ti puno što si istražila temu. Hvala ti. Vi ako ste došli do ovde, onda vam se dopala ova naša priča. Zapratite nas na našem YouTube kanalu, svim audio platformama, ili nemojte. Zbog toga što, kao što uvek kažemo, ove stvari o kojima mi pričamo ne zastarevaju baš brzo. Ova će zastariti, ali ako vam je već zanimljivo da razmišljate o društvenim medijima, digitalnim proizvodima, kuda sve, no, kuda ide naše internet korišćenje, onda umjesto da čekate na neku našu narednu epizodu, preporučujem da se vratite nazad i možda dodate i 2 godine unazad, gde je u epizodi 18 mi pričamo, Radule i ja, to jest Radule i Jelica, pričaju sa Bondisimom o nekoj maloj društvenoj mreži koja se zove TikTok i pričaju o tome da li će to da zaživi ili ne. Pa vidite kako smo tada analizirali nešto što je danas već mainstream društvena mreža. Ako vas zanima kako mi generalno analiziramo ove stvari i u poslednje vreme, imate epizodu 127 kada je Elon Musk objavio da će kupiti Twitter, gde smo mi pričali o tome šta je njegov plan i nismo baš nanjušili da će sve da propadne i da će se onda vuku po sudovima u Wisconsinu, ali ne smatramo da je baš toliko bitno da snimimo nastavak. Tako da, ako vas zanimaju društveni mediji, epizoda 127, možda nije loša. Hvala vam puno, ja vam želim do slušanja, pošto podcaste niko ne gleda, i odem da nađem neku novu žrtvu da pripremi neku narednu temu. Vi slušate Žiško.